Pa mislim, bilo bi vratno još, ali da puno sreće, pa... Viki. Daj maskicu, molim te, vidi kako je gadno tu. Čekaj, tu je ovdje nešto dolje. Aha, još. Ajko. Okej. Okay. Samo što već opet se vrlo. Samo kad je sam ovo pokupila, ima još nešto. Ma pazi ga, mali pas! Ena buca. Bro. Od drugog svjetska. Zgubila sam Maju. Dobro. Je to da Maja? A Maja, evo ti je iza, vidi je. Iza tebe, evo ti je. Dobro. Operajos. Zato imamo, kad neko kaže imaš roze, imaš roze. A tepi? Viktor? A, ćeš me bacit? Viktor? Ajde, daj tepi do mene. Ćemo bacit, ajde, daj tepi. Aj, hvala. A, ja čekam, čekam. A, sorry. Kad ćemo sad? Goja, sad. A? Malo se zavutali, ja mislim. Ko? Vi.